Sada ću surovo da ocenim ceo svoj život. Šta mi je bitnije? Učenje vezivanje pertli? Moje venčanje ili balkanske misterije? A da li to realno može se porediti sa burekom? Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas malo pošteni klip. Vidio sam ovu ideju, jako mi se svidjela kod Dajdabza. Baš sam i ja razmišljao kako bi izgledala moja lista najbitnijih stvari u životu. Tu sam stavio neke od stvari koje su mi se desile u životu, nisam mogao se setim svih kao najbitnijih stvari, ali ovo je nešto mi palo na pamet, pa hajde da krenemo. Logično moramo pričati o rođenju. Rođenje... Nemoj za rođenje najbitnije, mislim najbitnije, ali nemaš neku veliku kontrolu nad tim. Ovo će biti mnogo teško, brate. Znači, već zabadam, već nemam pojma, brate. Znaš šta, nećemo staviti da je najbitnije rođenje, ali prilično bitno, stavit ćemo u A listu. Znači, S lista je najbitnija, F je najmanje nebitna. Rođenje stavljamo na A. Sljedeće, dobijenje 100.000 subscribera. A rođenje je malo bitnije, znači kad smo mi prešli 100.000 subscribera, to je bio tako nevjerojatan trenutak, još smo bili u nekom klubu, tako smo slavili, na Stuberima je to bilo. Tada ono konačno si kao fuzonu, ovo što mi radimo ima smisla, kao ljudi ovo gotive. To je bio onako baš pravi trenutak. Milion subscribera, iskreno stavio bi u D listu, zašto milion subscribera neko nije što liku uzbudljivo, neko YouTube malo na neki način postane i posao, jednako, ne znam. Nije baš toliko bitan event u životu. Prvi poljubac, ja mislim da prvi poljubac je precenjen. Sad ljudi ono kao svi se hype, prvi poljubac, možeš nije bio nešto jako dobar. Tako da ja ću ga stavim u E listu. Sada, venčanje. Moje mišljenje, moje venčanje je bilo nevjerovatno. Znači, venčanje, takav je bio trenutak, tako ono putovanje. Island i sve to još smo snimili film, ja volim da snimam filmove, znači, S tier. Znači to ono vrh vrhova venčanja, ono jedan od najboljih trenutaka u mom životu. Toliko je nama bilo divno, toliko je bilo ljudima divno koji su gledali film. Ono, jedan momak je bio zaprosio svoju devojku dok su gledali film, znači ono, sve to je bilo nevjerovatno. Brak. Iskreno stavio bi u C listu, ali stavit ću u B, zato što... Mislim, bitno, jako mi je bitno, to što sam u braku, to je bitno ono S tier, znači baš mi je drago što sam u braku. Ali brak kao brak, stavit ću u B. Zato što, ne znam, ja sam s gocom živao prije što sam se mi, ono, venčali. Nakon venčanja ništa nam se nije promijenio život, samo smo, ono, nastavili da živimo zajedno, sve je bilo isto. Samo nosimo prstenje, koji se meni slomio prsten u teretani. Brak, bitna je stvar, ali nije nešto kao, wow. Sljedeća stvar, da pronađeš soulmate kao pravu osobu za sebe, to je ono S tier. To mi je čak bitnije od venčanja, tako ću da zamenim mesta. Kad sam upoznao god, to je ono, kad sam znao da je ona prava, ništa mi se bitnije nije desilo u životu od toga. Čekajte, još nismo došli do bureka. Prosidba je tako bio trenutak i to je onako više bio baš samo moj trenutak jer ja onako... Dobro ne, bio i godcin trenutak, ono... Verili smo si sve to. Neko, ja sam morao kao to da smislim sve to, neko, bio sam sam u tome. Baš je bilo teško. Ne, ostaje S tier, ali nije bolje od venčanja. Venčanje je stvarno bilo magično. Učenje vezivanja pertli. Mislim... Čubit će me goca. Nije bolje od braka, priznajem. Ali ja sam bio jedan od onih dece što nisu volili da vežu pertle. Ja sam imao one patike na čičak. Kad se pomirio sa sudbinom da moram da vežem pertle. Meni lično je to bio big deal. Znači moram da stavim to. Prvo prašenje krmače. Ajoj. Prvo solo prašenje krmače. Jer ono, ja sam odrastao na selu. Mi smo imali svinjice, sve to. Prašenje krmače je ono jako big event, ono koliko će biti prasića, da li su i zdravi, da li krmači dobro. Baš je bitna stvar. Mislim, prvo prašenje, kad sam ja morao sam da pazim na krmaču i da prasići koji izađe da budu živi, onda ih očistiš, da mogu da dišu i sve to. Tako da to je bilo i jako stresno za mene. Pogotovo što sam morao da radim sam, znam da sam, počeo sam sa mamom i mama je negdje morala da ode i da sam ja ostao sam. I sam tako osnovna škola. Velika odgovornost i ono, bukvalno drugi život i zavise od tebe. Moram da stavim u rangu sa brakom i sa vezivanjem patika. Znači, ispred braka. Burek. Burek mi je bio ono, lagano, S tier, jedna od najbitnijih stvari u životu, ono, izlasci i jedanje bureka. To je sve ono bilo, znači, to mi bio omiljen deo izlaska. Sad kako sam na dijeti, kako, ne znam, prošlo me. Dalje ga volim, ali onako je, mid, C. Tetovaža. Prva tetovaža ili generalno tetoviranje. Bro, kad se prvi put tetovirao, mislim ono, gotovo je. Ceo sve će da mi se promeni, ono. Jedna od najbitnijih stvari,
tada kad se to dešavalo, možda bi čak stavio S tier kao ono najbitnija stvar koja mi se desila u životu. Dobro, ne baš. A je A tier. Znači, ja jako volim tetovaže, cool je, ali kao koliko je bitno u životu. Brate, onda mi moram burek da smanjim. Burek moram da stavim u F. Spuštam burek u F, znači burek mi možda nije bitan u životu. Ne, ja ne mogu F, F je ono baš ni malo mi nije bitan. Znači moram da malo podignem tetovaže. Tetovaže, milija subscribera. Tu je negdje. Erste banka ide u C, dosta bitan ono trenutak kad smo počeli da radimo s Erste bankom. Zašto? To nam je bio prvi sponsor Govci meni na ovom kanalu i taj sponsor nam je omogućio em da se edukujemo finansijski, em da se fokusiramo samo na YouTube. Posle toga sam mogao da dam otkaz i da se fokusiram samo na YouTube, što je bilo baš cool. Uff, seljenje od kuće, početak kao novog života sa Govcom. To je jako bitan trenutak, čak veći trenutak od svadbe. Moram da stavim ispred svadbe. Svadba je onako magičan trenutak, a seljanje nakon početak novog života je ono jako bitan. Najveća transformacija koju sam doživio u životu. Prvi put kad sam upoznao Govcu, prvo upoznavanje je jako bitno, ali ne mogu reći da je najbitnija stvar u životu bila. Tad sam onako još uglumio sam sa neka faca, znaš kao, šta kažu, ono, poznajem neku ribu. Nisam tad znala da će mi ono, to biti žena i ono. Matura u srednjoj školi, generalna matura i u osnovnoj školi. Srednja škola, kad ideš u srednju školu, to ti je ono ceo život, brate, ono, sada, brate, nema pojma. Prva nagrada, to je bilo na filmskom frontu kad sam osvojio, ne znam, neko mesto za moj film i tad su prvi put puštali nešto sam ja snimao na velikom platnu, što je bilo ono nevjerovatno da se doživi. Mislim da je bolje od milijuna subscribera, C lista je onako, dobro mesto. Balkanski misterije. Sad svi očekuju da balkanske misterije stavim u S. Kad će nove balkanske misterije? Balkanske misterije su najuspešniji serijal na mom kanalu. I generalno u moje karijeri je jedno najuspešnijih serijala. Svaka misterija sledeća nekako, em se manje bojiš, em si obišao skoro sve zanimljive misterije. Sad se osjećam kao da moram da snimim sledeći epizod, zašto svi toliko žele. Ide u F. A sad sam možda naljutio puno ljudi. Žao mi je. Zašto mi je žao, vraćam u E. Ne, ajde, nemojte se ljutiti, stavit ću D. Ajde. Nemojte se ljutiti, znam da puno ljudi voli balkanske misterije. Radimo na ovoj epizodi, bit će u D. Ajde. Plivanje. Prvi put kad sam me učio da plivam, bio sam u Hrvatskoj. Nikad neću zaboraviti kad sam skinuo mišiće. Prvi put doplivo do kraja, ono kao do bova, dokle smeš da plivaš. Neverovatan trenutak. Tu je negde u rangu sa vezivanjem pertli, definitivno. Prvi YouTube video, ili prvi video inače. To mora da ide visoko, to je A lista. Toliko je bilo zabavno i tada sam nakon stvarno zaljubio snimanje i posle toga nikad nisam prestao da snimam u suštini. Prvi javni nastup, ovo je bila trauma. To smo bili u Nišu, znači toliko sam bio nervozan, tresao sam se, nisam mogao da priča, znači ono mozak me boleo. Big deal, bitno je u životu, ono prvi put gledanje filma Your Name, to se skoro desilo. Koliko dobar film, znači nemojte gledati trailer, ako samo pogledajte film, znaš kako dobar film. Sljedeća stvar, upoznavanje Jasenštajna. Moram da stavim ispred upoznavanja Govce. Molim? Žao mi je, znači moram. Sram te bilo. Sram te bilo! Ispred braka sam ga stavio. Zašto je bolje bilo sa Jasenštajnom da stavim? Ne, ovo nije bolje, ovo je šta je bitnije. Pa kako te nije bitnije, brate, sve ovo? Ajde, brate, vidi, dobila si soulmate, dobila si prvo mesto. Dobila si seljenje s tobom, dobila si vjenčanje, prosim, to mi sve na prvom mjestu. Da li si stavio trenutno da smo kupili Klada, kreti se mrak? Aj ček, prvo da objasnim zašto Jasenštajn ispred tebe. Tad smo tek počeli YouTube i snimili smo parodiju na Jasenštajna. A bio sam, ja sam veliki fan Jasenštajna inače, i tada i sada. I jako sam bio nervozan, mi smo snimili parodiju na njega, tek smo ga ono bukvalno sprdali, brate. Jako sam bio nervozan. Sad smo super drugari, on mi preporučio ovaj film Your Name koji sam spominjao. Ali trenutak kad se njega upoznao, znači, mislim da ću umreti. Toliko sam bio, mislim da nikad nisam bio nervozniji u životu. Znači, kad sam zaprosio Govcu, nisam bio nervozan kao kad sam upoznao Jasenštajna. Nisam mogao da kažem dve rečenice. Toliko sam bio nervozan. Ajde, evo, zbog Govce, ljubimci, evo, Kratos, Mrak i Hlad. Ali ne mogu reći da mi je bitno kao kad sam upoznao Jasenštajna. A jeste, jako ih volim. Pa pogledaj, brat, pogledaj. Ajde. Stavit ću ih u A tier. Gostovanje kod Ivana Ivanovića. To je bio nevjerojatni trenutak kad se to desilo. Sad će sam zvao tebi, ili zvao sam ti slavu poruku kao nemoj da se ovo desilo. I tada mi je to bilo ono S tier. Jedna od najbitnijih stvari. Ali realno,
Znači, volim i daj mi se Milan Ivanović, njegova emisija je ono odlična. Ništa mi se nije promenio život. Stvar jest, jest. Znači, moram da ga podignem malo. Kad sam upoznao njega i sve te njegove kolege, koji su za mene tada bili ono misaona imenica, neko shvatio sam da su svi ono ljudi, samo su oni naš malo duže radili na tom poslu i kreativni su i šta ja znam. I onda sam tako shvatio da su svi ljudi su suštini ljudi. Ono kao, čovjek u čovjek. Tako da bitno, ali ako nije mi nešto promijenilo život. Daily upload, izbacivanje klipova svaki dan na YouTube-u, to sam radio 2,5 godine, moram da stavim u S tier. Znači, to je jedna od najbitnijih stvari koje sam uradio. Nisam radio sam, naravno imao sam veliku pomoć. To me transformisalo, to me ono od neke kao ljubavi prema snimanju napravilo karijeru. I ono omogućilo skoro sve danas što radim. Bitno je, bitno je. Tu sam stekao disciplinu, odgovornost, kreativnost, rad. Znači, to ono, jako bitna stvar. Sljedeće, fakultet. F tier. Bio sam nervozan kad sam upisivao prvih par mjeseci, mi je bilo baš ono, šta će biti. Diplomirao sam, nisam ni otišao po diplomu. Tako ovim kreativnim poslovima, diploma, nebitno je. Moj prvi posao, ja ne znam koji je moj prvi posao, jer tako kao od klinaca sam uvijek nešto radio, da li je to sa svinjama, prašenje, krmače, ili sam pomagao ćaletu u njegovoj prodavnici. I YouTube smo tako nekako samo započeli. Meni je neko posao bio deo cijelog života, nemam kao ono prvi dan kad sam počeo da radim. Tako da stavim u F tier. Ne znam gdje bi stavio, stavit ću ga na dno, ako nije nešto bitno. Nadam se ste uživali ovom videu, malo drugačiji klip. Da li vi znate možda neki trenutak koji sam možda čak i snimio, da se ja nisam setio, koji sam trebao da uključim ovdje, da pišite mi u komentarima i ja ću da vam odgovorim u koju listu bi ga stavio. Hvala na gledanju, vidimo se uskoro. Ćao.